mama. Deca su ljubav, ali deca su i obaveza, koje vrlo često ne možemo da ispunimo sami i potrebna nam je pomoć. I kad su mama i tata tu, traže pomoć bake, deke, nekog sa strane. Živimo u brza vremena, klinci imaju pored škola mnogo i aktivnosti i ovaj, raznoraznih izazova i oni i mi. Tako da, eto, kad su oba roditelja prisutna, teško je, a još je teže kad je samo jedan roditelj. Najčešće kada govorimo o jednom roditelju, pominjemo samohrane mame. Mame koje su iz ovog ili onog razloga ostale sa jednim detetom, dvoje, nekad troje i više dece, i koliko je to s jedne strane teško, a sa druge strane opet i ta deca negde imaju samo tu svoju mamu i trude se da ju pomognu i olakšaju sve te obaveze koje ona ima oko njih i uopšte sve ono što nam život nameće. Ono što retko pominjemo, nažalost, a podjednako je važno kao i samohrane mame, to su samohrane tate, to je tata koji ostane sa decom i u jednom trenutku on je na neki način i mama i tata, a ono što je posebno interesantno i opet može da bude možda i problematično donekle, ali ali jako lepo, jeste kada je tata sa dve devojčice, a o tome može da nam ispriča nešto više naš današnji gost Mamazjanije, Igor Milanović. Rekli bi, ja se ne razumem u sport, ali kažu možda najjači i najpoznatiji naš vaterpolo reprezentativac nekada, a sada vaterpolo trener i tata dve devojčice, od kojih je jedna već punoletna, velika. Igore, kako je biti, što kažu i mama i tata? U jednom trenutku vi ste bili kako oba roditelja. Kako je to biti majka? Kako je biti majka? Čuveno pitanje pokojnog Vukašinovića. Pa, roditeljstvo i sama vaspitavanje, čin vaspitavanje dece me je uvek, da kažem, zanimao. I želao sam da budem protagonista na neki način i želao sam da učestvujem potpuno u vaspitavanju, obrazovanju moje dve ćerke, divne ćerke. Mislim da sam prvoj ćerci bez imalo, da budem i lažno skroman, sigurno promenio pelena više nego moja tadašnja supruga. Jer sam baš želeo i imao tu potrebu i da sa spoznajom koliko je bitno da dete i u prenatalnom, a i odmah po rođenju, prve tri, pa onda sedme godine, koliko je bitno da dete provede u jednom miru, skladu, harmoniji, balansu, u ljubavi, da bude ophrano sa toplotom, bez ikakvih nekih frustracija. Sam sam se i sa suprugom uključio u taj deo i mislim da nismo loše uradili taj posao. S druge strane, s obzirom da sam imao pomoć, teško mogu reći da sam neki samohrani, ali eto, ostao sam samohrani sa dve ćerke, da. U jednom trenutku, posle se na sreću pojavila... Pa da, ali uvek pa je dobro. Tu bila i moja bakana, koja je bila prva baka od mojim ćerkama, moja Slovakinja divna, pokojna bakana, i ona je sad nedugo baš umrla, i ona je bila nekako prva baka. I bakana je pazila decu, tako da ne mogu da se nazovem, da se osetim samohranim, da kažem, jer sam imao pomoć i pažnju. Dobro, to je bitno, mi koji smo ono mama i tata, pa tražimo, vapimo za pomoć. Tako sam prestao da radim, u tom trenutku sam prestao da radim i da se posvetim potpuno deci, znači kad mi je supruga umrla, ali u početku, kažem, sam učestvovao maksimalno u tom nekom vaspitavanju i obrazovanju moje dece i mislim da sad već polako ubiram i plodove tog nekog, neke energije koju sam posvetio deci. Tu harmoniju na neki način je poremetila strašna bolest koja je odnela vašu pokojnu suprugu Natašu, ali ja verujem da ste vi nekako uspeli da održite to i dalje. I negde ste ranije pomenuli, mislim da je to baš bilo od te godine 2012. negde pred kraj godine, kako niste sigurni da li ćete svoje ćerke razumeti kad budu rasle, ali one su tada bile male, ali tako, jedna imala, ako se ne varam, 8 ili 9 godina, druga
5, jel? Tako je, baš su bile male, pa ste onda rekli u tom kontekstu kao one će, eto sad su male, ali ono, verovatno kad budu prolazile taj neki adolescenski period, pa sad tu devojčicama treba mama, kao i što dečacima uglavnom treba tata za neke određene, neka određena pitanja, da li ste ih razumeli, da li, kako ste se snašli u tom periodu odrastanja? Da, prve dve i po godine, da kažem, družili smo se maksimalno, bili smo posvećeni jedni drugima 24 sata, spavali smo u istom krevetu. Vodao sam ih po tim treninzima, prvo obdanište, škola, pa onda treninzi. Znam da smo mlađe i ja išli u saunu dok se starija sinhrono plivanje, onda smo se vraćali da jedemo i da završimo te obaveze školske. Sećam se da kad smo nastavili da idemo, na primjer, na izlete sa grupom roditelja s kojim smo išli i pre, i video sam nedostatak mame, znam, ono, mi ručamo, pa se svi nešto izigramo, svi, i onda se svi popodne povuku, čerke ove sve se povuku kod mame, tačno sam video, moje čerke ostaju same, to jest, tad ja ulećem nešto, pa ih vodim negde, sećam se na Zlatiboru to kad smo bili, pa svi se poukoše kod mame, da ne znam što, malo se odmore, da rade, a moje ćerke u jednom trenutku ostadoše onako sami. Ja rekao je, sad ćemo i mi nešto da radimo, pa sam uvek, nisam dozvoljavao neki samo žal ili, ne daj Bože, da žalimo nad sobom, i išli smo, gledali smo napred i puno ljubavi u odnosu na taj trogo, a sad i četvorogo, vrlo brzo i četvorogo, jer me Bog podario, mi je podario poznanstvo sa divnom ženom Ivanom, i ona je preuzela, da kažem, maksimalno tu neku ulogu protagoniste u vaspitavanju, organizovanju i organizovanju svega, i hvala Bogu, a Ivani, da je tako. Ona je deci bila poznata od ranije, ona i Nataša su bile prijateljice, yes. Tako znale su se, tako da nije neka nepoznata nova teta ušla u njihov život. Nije, pa čak da. Ova mlađa je više vezana za Ivanu nego jer se slabo ih seća, Nataša. Pa da, bila je mala. Kažu da je veza između tate i ćerke posebna. Znate, ono, mama, sina, tata i ćerka. Pa jest. Mislim, i kad su i mama i tata, tu uvek nekako između tate i ćerke. Na neki način i jeste. Da. Na neki način i jeste. Vi, pretpostavljam, imate tu, da kažem, spoznali ste to bogatstvo, kako to izgleda imati čak dve ćerke, niste od onih tata. Pa jeste, spoznao sam tu dubinu veze. Nema sina, treba mi sin. Ja? Dubinu veze između ćerke i oca, spoznao sam, i sigurno mogu da kažem da sam bogatiji čovek za tu debelu vezu, jer ta veza je još pojačana smrću njihove majke, onda su se oni pojačano možda vezali više za mene. Znam tačno da nekada sam video da su bezrazložno i zabrinuti da će se meni nešto desiti ili neće, i mislim da je ta veza, da sam jako dobro upoznao tu vezu otac-ćerka, i imamo, da kažemo, tu specijalnu vezu. Kako su svi ljudi različiti, tako su i moje ćerke različiti, tako da je i veza sa starijom drugčija nego što je i sa mlađom, a opet specifična je u odnosu na možda neke druge veze. Imamo neke naše znakove, neke naše pantomime, internet, neke naše neverbalne komunikacije koje, čini mi se, samo mi možemo da upravljamo. A je bilo momenata gde ste rekli sebi, joj, ja ovo ne mogu, ja ne znam kako ću sad, još su eto ženska deca, pa... Pa ne, nije bilo momenta da ja to kažem, jer ja to nikad sebi ništa slično nisam rekao, ali da sam bio uplašen i da sam živeo u strahu kako ću i da li ću moći, bilo je moment, svakako da je bilo, i mislim da svaki čovek koji iole nešto malo u Zagrebu zna, sumnja, počinje da sumnja. Ja ne znam, često se susrećem ovde u društvima raznim, pa sam, budem nekad iznenađen, a dakle ljudima to samopouzdanje, koje, a ne vidim nikakvu argumentaciju iza. Sumnjao sam, svakako da sam sumnjao da li ću biti u stanju da budem na visini zadatka za moje ćere, ali evo kako sve ide, Irina, arhitekturu prvu godinu, vidim da je dobar student, dobar čovek, dobar prijatelj, vidim da je vole drugari, mislim da je dobro ljudsko biće i da raste u jednu dobru, da kažem, konstruktivnu i pozitivnu česticu ovog društva. Mlađa, kako umem da kažem, isto Isidora, sad je prvi razred srednje,
Božije dete, nisam imao potrebu da povisim to na nju, da kažem, eto. Mislim da je mama Nataša tamo negde vrlo ponosna na svoju decu i na vas posebno. Sigurno ima razlog. Da, a sa kojom je bilo onako malo komplikovanije, je bilo da je neka malo teža za komunikaciju, za vaspitanje, ili ste isti sistem, istu metodu, da kažem, primenili na obe ćerke? S obzirom da je razlika tih 3,5 godine, pa ne može nikako bude uvek ista metoda, što kažete. Možda sa starijom je bilo malo ponekad neke varnica, jer je starija pokupila mentalitet i temperament na mene. I onda... Što nije dobro, i onda ume da bude malo nervozno, laki ume da bude i nervozno. Ja tačno ponekad, i kad ona reaguje tako, vidim sebe, pa se onako naježim i nasmejem, iskreno da budem, i onda, ali ja sam uglavnom taj koji popušta sada. I šta ću na kraju, s obzirom da sam i nešto radio po inostranstvu, Italiji, Turskoj, sada Grčkoj, ja njima dođem ko ulje s kojim, sada kojim rasturi tu neku žensku hegemoniju, ali dobro. Jesu one putovale su sa vama? Pa ne, nisu, dolazile su, ali nisu putovale. S obzirom da je trenerski posao, što sam bio godine dana u Italiji, godine dana u Grčkoj, trenerski posao je takav da nikad ne znate koliko ćete ostati, koliko ima uspeha, koliko nema, koliko se, meni je sve teže i teže sada. A nisam hteo da rasturam tu harmoniju, jer je taj njihov uzdrmani svet dovoljno, da kažem, protresen da bi ih još ja vodao, upisivo u školu godinu dana, ne znam, u italijansku, pa ne znam de, da ne znamo gde ćemo. Da se pogube. One su ostajale ovde, bile su sa suprugom Ivanom Đakonović i pokojnom Anom. Dolazile kod mene svakako vrlo često i supruga i sa decom i bez. Imali su, da kažemo, 2-3 kuće, oni to umeju da kažu. Te kuća vikendica, te kuća ovde, te kuća... Da, dobro, nije to ni tako loše. Nije loše. Njima nije Nikad loše. Im nije bilo dosadno. Znači, nije, imali... sigurno. Njima u životu još nije bilo dosadno. Da. Daleko toga. Da. Pomenuli ste prvi stepen više pedagoške da ste završili, ja to nisam znala do skoro. Koliko vam je to pomoglo u vaspitanju i negdje, u sagledavanju odrastanja svoje dece? Mnogo. Prvo, da samo shvati roditelj kolika je uloga i od suštinske važnosti ta ispravan tretman roditelj dete, ne znam odakle da krene, mislim da je, kako rekao, još u prenatalnom, bitno kako, da li se mama i tata vole, kakvu atmosferu prave kad se probude, šta jedu, šta slušaju od muzike, a najviše to da li se vole i da li šire između sebe neke lepe želje, želje da, za napretkom, želje za svetlošću. Onda kad se dete rodi, mislim da je jako bitno da ne bude ukakana, isprljana, da ne bude previše gladna, ni da je ne bude hladno, ma da kažu, ako hoćeš da ti dete bude zdravo, neka bude malo gladno i neka joj bude malo hladno. Malo na sneg, da. Pa dobro, ima tih... u ladnu vodu, ima bazen. Tih vaspitavanja i potpuno se slažem i spartanskih. I ja sam bio vrlo onako, da kažem, surovo, ono, deca. Sećam se, jedna Litvanka živjela kod mene, stanu, i ona je dete već od par meseci odmah po rođenju izbacivala na -5, -10 po pola sata, sat vremena napolje. Utopli ga, uvuče ga i izbaci ga napolje. Mislim da je to izuzetno bitno i to sam i ja negde radio, pa smo decu sam dosta terao da idu napolje i da budu napolju, i mislim da pogotovo do 3. i 7. godine, kada se formira ta podsvest, imunosistem, kada se sve to, ti delovi sklapaju u jedan, da kažemo, u jednu celinu, jedan mozaik koji posle treba da bude ljudsko biće, pa i sam da bude roditelj. Mislim da je tih 7 godina su jako bitni, i sama ta spoznaja i učenje, sećam se, i Nikola Rot, psihologija deteta, udžbenik, recimo, sećam se udžbenika, sećam se i moje divne profesorke Milijane Sinđelić,
koja je mi ugradila tu ljubav prema psihologiji i mene to zanimalo. Mene u životu zanimalo, da nisam bio sportista, sigurno bi išao na tu neku stranu, psihologija ili neka elektronika, neka fizika, to tu sam bio, ali evo, Bog me odveo do pedagogije i uživao sam te dve godine u višoj pedagoškoj, u tim nekim predmetima, psihologija, pedagogija, filozofija, baš sam uživao, voleo sam to. Eto, pokazalo si da vam je značilo. Značilo mi je i puno mi znači i u trenerskom pozivu. Jeste, da, raditi i sa decom trener, ste radili, da. Bio da. Sam radio i sa decom, a i sada sa mladim ljudima, pa mi puno znači da neke procese prepoznam, a ako prepoznam, onda mogu i da utičem na njih, a ako ih ne prepozna čovjek, onda i ne može. Uloga mame i tate se razlikuje, naravno, ali koliko mogu da nadomeste jednu, recimo, mama ulogu tate i obrnuto, šta mislite? Pa, muško, ženski pol se razlikuju. Mislim da Bog stvori muško i žensko i da oni samo u tom nekom perfektnom činu kada stvaraju novo ljudsko biće su savršeni i spojeni u tu celinu koja je savršena i beskonačna i bezgranična. Detetu treba i muški i ženski roditelj. Ako nemamo jednog roditelja, sigurno da mora da se nadomešćuje i bilo da ga nema fizički, da je umro, bilo da ga nema jer je otputovo, pa često putuje ili radi, mora da se nadomešćuje. Da li će to da nadomešćuje mama, da nadomešćuje ulogu tate tako što će da uči decu da voze bicikl, igraju fudbal, sinove, da plivaju ili će da igra rata s njima ili će da bude onako s njima drugar, ne neki način da pokuša da ostvari i probudi kod njih neku mušku crtu. Ili će otac da... Šta ste vi radili? Ima neki primjer sa lutkama, sa lutkicama, sa barbikama. Sa lutkama i, sa, i voda u šetnje i učestvovao u svakodnevnim, da kažem, tim problematikama, jer nije to samo, tako da kažemo, s visine i generalno naučiti da plivaju i voziti bicikl, nego treba učestvovati svakodnevno u njihovom odrastanju, u njihovim prevazilaženju teškoća, odolevanju iskušenjima, izazovima, problemima, konfliktima. Mislim da je to bitno da roditelj učestvuje i da pokaže detetu da je spreman da bez neke rezerve svaki put odvoji vreme, odvoji energiju, pa često umem da kažem i roditeljima. Nije bitno sad da li možeš svaki dan dva sata, tri, četiri da se posveti, ali pet minuta ako se posvećuješ, pet minuta se posveti potpuno, pogledaj u oči, slušaj šta dete priča. Deca imaju često da kažu, sve oni nama ispričaju, samo što mi ne umemo da čujemo i ne slušamo i ne umemo da razumemo nekad, to je drugo pitanje. Inače, dete hoće sve da kaže i sve da ispriča ako se uspostavlja taj od početka normalan i pedagoški odnos, ne ni u odnosu na da budem neki rob detetu, a s druge strane ne ni da ga previše drilujem i ne znam šta, da mu se pokažu opcije, da mu se rašire vidici, pa neka samo onda izabere. Mislim da je to odrastanje, svakodnevno učestvovanje u svim tim rešavanju tih dnevnih politika, to je roditeljstvo nekako najbitnije, a ovo ostalo svakako dođe i to sad može i instruktor da nauči da dete da pliva. Pretpostavljam da mi je to bilo najlepše kad ste ih učili da plivaju. Ja nisam učio, ja sam od onih što... Baci u bazen i snalazi. Ne, pošto smo stalno išli na banjicu, decu su mi naučili pokojni Mirko i Pera, živi, su mi naučili da plivaju kako i treba, instruktor uči dete da pliva. Mislim da su te neke, ima neke stvari koje roditelj treba da izbegne. Recimo, uči da vozi, da pliva, da ne znam kako, bicikl, mislim da roditelj treba da nauči decu da voze bicikl, ali plivanje, ne znam šta još,
učenje vjerojatno instrumenta, vožnja, jer tu odnos otac dete ili roditelj dete ne pomaže. Nego baš... Bolje neki spoljni autoritet. Spoljni možda... autoritet, profesionalac da, i onda da, uči, da, da. To sam bio uvek za to. A kome se više poveravaju sad, kako su malo stariji? Ivani ili vam? Ivani. Su neki ljubavni Ivani, problemi, ja sam pa potpuno, sa drugaricama, pa ma tako ja sam neki. Potpuno out sad. Jel tako? Ja sam potpuno out. Potpuno out, mada s vremena na vreme, onako starija, onako ponekad. On kaže, juri tata, pa ne čujem, pa ne, ne. Malo pa čuje nešto, pa kaže, nisi ti baš tako glup. Šali se, ne kaže oni tako, ali... Ipak i tata nešto zna, nije ono kao da naš tipa, niste iz ovog vremena. Da. Jel ima toga, ne znate pa vi? Pa dobro, ima njih stalno nešto startuju tu kao, znaš, ko je tebi tata, pa kao nešto, dvostruki ovaj, dvostruki onaj, nešto, nešto. A oni tek sad počinju da upoznaju neke ljude koje poznaju s kuće, pa vide da su poznati sad pevači ili glumci, pa on kaže, pa čekaj, mi znamo kući, pa... Znaju, ali nikad nismo išli za tim. Gledao sam da moju decu, ako već treba, evo i roditeljima da uputim neki, gledao sam da moju decu vaspitavam skromno, skromnosti. Skromnost je jedna osobina koja je vrlo bitna po meni. Mislim da me je spasila baš zato što sam skroman i što nemam neke velike prohteve u odnosu na neke svoje želje. Učim ih skromnosti i da sreću ne nalaze u materijalnim stvarima, nego da sreću nalaze u nekoj spoznaji, igri, druženju. Da sreću ne nalaze u tim nekim materijalnim. Da budu dobri drugovi, ljudi, prevashodno, pre čak nego i tih uspeh, taj sam uspeh u školi ili petice, ocene. Mislim da je to jako bitno, i mislim da je bitnije, i polako me shvataju. Slušali smo se. Mislim da smo, dosta su me slušali. Imale su tu i potrebu čak i da me slušaju, i pričali smo otvoreno, i nekako nisam imao problema, ni sa jednom ovaj čerom, neki ozbiljniji problem da sam imao, ne. Ali... Opet, kako sam i počeo ovaj naš razgovor, počeo sam da ubiram plodove tog nekog rada sad. Od prvih 7 godina, sad ili pre par godine, nije ni bitno, sa ovom starijom već. Počeo sam da ubiram plodove tog, da kažem, angažmana u početku. Recimo, toj starijoj, mi nikad nismo proveravali školu, ništa, nikad ništa nismo. Ja sam bio u telefonskoj vezi sa razrednim starešinom u njenoj likovnoj akademiji, divan čovjek neki bio. Ove, ne mogu se sjetiti sad imena, ali je divan čovjek bio. I u toj dizajnerskoj školi, ne likovnoj akademiji, nego u dizajnerskoj školi, dizajnerska ona je bila, i ja sam onda, meni je bilo bitno, ja sam njega pitao, jer ona dobar, jer ona sluša, jer je vaspitana, jer dobar učenik, dobar čovek. On je rekao, vaše dete je prvo vaspitano, on je uvek neki pozitivan činilac tu, rekao, ja onda ne moram da stalno dolazi, ne moram. Tako da sam povremeno dolazio na te roditeljske, kad se mora i kad dobije ocene. Inače, recimo, upisala se u arhitekturu potpuno sama, na budžet, bila nešto deveta od njih 700, znači da je nešto vredela, pripremala se, sad evo nijedan ja ispit da sam nešto je pitan. Eto. Znači, dosta su samostalne, eto, baš starija za sad, onako, jest. Rekla bih, ume da vodi računa, eto, jest. U sebi, da ostvaruje svoje ciljeve. Proputovala sa svojom tetkom, desankom, pa ja većinu Evrope proputovala. Bili smo i u Americi. Gledao sam koliko mogu da im otvorim, da proširim te vidike. Upoznala je dosta i naučila i sad je vreme da sve to primeni na neki način. Pa sad je vreme, da. Jer je već velika, da. Da, sad je vreme, lepo ste rekli, da primeni. I sad je vreme da počne da primenjuje to u tom dizajnu, samom arhitekturi, neka proba nešto da izvede tu, da se sklopi nešto. Neki se nešto sklapa. I mlađa je u srednjoj školi. Mlađa je u srednjoj školi, Drinka Pavlović. Lepo uči. Igra odbojku. Aha. U Zvezdi igra odbojku. To sam htela da pitam za sportove, koliko su
onako. Pa ja sam insistirao da mora neki sport da se bavi. Onda me ova matora sa dizajnerskom otkačila, jer je ta dizajnerska išla neko nezgodno vreme, je zaista bilo nešto od 9 do 4, a treninzi su njoj počinjali nešto 3 do 4, ne znam. Uglavnom nije mogla više da ide i onda nije mogla da ide, ali ja i dalje insistiram da nečim mora da se bavi, nek ide u teretanu, nek ide da šeta, nek ide da pliva. I tako sam i mlađo insistirao, ona je odbojku su odlučili, lepo ona to druži se sa drugaricama, ide, nije u nekoj, da kažem, postavi onoj najboljoj prvoj, ali nije ni bitno, ono, uvek sam je učio i uopšte nije bitno da ne treba da je bude ni cilj da li će da uspe ili neće, nego da da sve od sebe, da s obzirom da se sreća i radost ne meri u kilogramima i da je to nemoguće, da je nemoguće izmeriti, nek se ona raduje i ovim uspesima kad pobede u Novom Sadu, Obrenovcu, ne znam, ili nek tuguje kad izgubi. Ja navijaju, jeste navijali zajedno, pa, ili taj navijački duh. Kako ne, bio sam na par utakmica, što da ne, samo gledam i tu da izbegnem, da mene roditelji ne stavljaju onda. Bilo je, ne znam, sećam se prvi put, otišao neku utakmicu sa naučarima i roditelji počeli, kao ti moraš treneru da kažeš, da upijem, kako da kažem ja treneru, ja ne znam ništa o odbojci, ljudi, ne, nije dobro ovo sport što oni rade, ovo, napadao što mi, ja na pola utakmice otišao, onda je objasnio sam ćeri da neću tamo da se petljam i da neću da ja treneru da radim nešto što ja ne želim da meni radi roditelj, ne bi nikada. I uvek sam podržavao tu trenericu i dobra je bila i kako se zvala Alma, dobra je bila i sad je u drugoj grupi kod nekog dečka, pa ću morati ovih dana da odem, čisto da se predstavim kao roditelj tom treneru, nema smisla da znaju s kim imaju posla. Pa nije bitno, nego kao roditelj, kao ja se predstavim tata od Isidore, čisto da ne ispadne, da ne, ono, ne vodimo računa, neku brigu. Pretpostavljam da ste imali vi sa iskustva sa roditeljima koji dolaze na treninge, pa samo nešto da... Imao da posavetuju, samo mala konsultacija. Ne, bio sam u Partizanu na Banjici, kako ne, 8 godina predsednik i taj sportski deo sam baš držao i ja, i dok sam bio onda i trener. Tu stalno roditelj, pa tu je, tu sve sa roditeljima je šovo, ali mislim da sam ja negde uspeo tih 300-tinak, 200-tinak, 300-tinak roditelja, sam uspeo da... Na neki način, da kažem, ne, na neki način smo se dogovorili kako ćemo da... Prvo što sam imao uvek vremena za njih, znači kad god je neko nešto pitao, ja sam rekao izvolite. Izvolite, ne ono dođi sutra, pa ne znam, zakaži se, pa ne znam što, ne, nego uvek sam imao vremena za njih, uvek im dolazio sam pola sata ranije da bi me oni sve to ispitivali tu. A onda, u početku su čak bile, znam kad sam dolazio, bile su neke anonimna pisma. Pa roditelji pišu anonimna pisma, žaleći se. Kao napišu, napišu i oni se žale za, ne znam, uslove na bazenu, ali anonimno. E onda sam, kad sam dobio anonimno pismo, izašao ispred tamo roditelja, pa sam ovako pocepao anonimno pismo, kažem, anonimno nećemo da pričamo, pa slobodno pišite, ali evo, pocepano je tako da će se bacati anonimna pisma. To me uopšte ne zanima, ja neću ni čitati, rekao. A s obzirom da sam ovde svaki dan, ujutru od, ne znam, 8 do uveče, do 10, pa rekao, ako ne možete me pitate, ako ne možemo da retorički uspostavimo komunikaciju, onda nam džabe da pišemo. I onda su krenuli da pitaju, onda su pitali, onda su u početku sve više pitali, a onda su u jednom trenutku prestali i da pitaju. Onda je sve bilo jasno i mislim da sam... tu uspostavio neki red učinio sam dosta roditeljima, izlazio u susret, šta god sam mogao da pomognem, shvatao sam im dete u pitanju, deca su u pitanju i uvek sam im, kad god sam mogao da uvek pomognem, prebaci u grupu, prebacit ću, prebacio sam sve, ali otvoreno sam im govorio, mogu do jednog momenta, do tog drugog tima Partizana, tu mogu da nešto i slažemo, da preslažemo, i hoću da izađem svim roditeljima u susret, dotle, ali od
tih, kad dete ulazi u 14. 15. godinu, rekao tada, onda više nemojte da... Da, pa ima ovih malo možda previše ambicioznih koji tako imaju razne neke... Pa ideje, ima. Ali... Ima rodite koji misle da je sve preko veze. Opet, s druge strane, nekad si sam uverim da ima tih stvari preko veze, ima tih nepotizama, korupcija, licemerija, potkupljivosti, prostitucije, s čega god hoćete, ima, ne možemo reći da nema. Teško je izbeći to izgleda u danas. Teško je čovjek kad uđe u sistem, kad već postane deo sistema, ja se borim nešto ceo život kao da nisam u sistemu, u stvari, dok treniram, dok sam trener neke ekipe, onda sam i tekako u deo u sistemu. Kad nisam trener ekipe, onda mogu i da ne budem, ali i onda vidim taj deo sistem i onda sistem bukvalno počinje da te jede, počinje da ti guši bilo kakvu maštovitost, kreativnost, tera te na prostituisanje. Ne mislim, bukvalno smislu, odnosi u jednoj korporaciji su isto prostituisanje, kada jedna žena mora malo kraću suknju da nosi da bi napredovala tamo u borbi za svoje mesto među tim muškarcima, ovi muškarci gledaju opet onako, pa sad mislim da tu ne samo na relaciji muško-žensko, nego i muško-muško-žensko-žensko dolazi do prostituisanja odnosa kad ja moram da se ulizujem, da me šef ne bi otpustio, a vidim, svedokom sam da svaki dan otpušta i ponaša se bahato, na primjer, i čovjek koji živi u takvom strahu. Pred svim tim izazovima, kako ste pripremili ćerke za taj svet? Često tate kažu, ma lako ću sa sinom, nego ova mala kad poraste, joj, znači kako se... Učio sam ih skromnošću, kao što sam rekao, skromnošću, radu, da imaju jednu disciplinu. Mislim da je to jako bitno, da imaju disciplinu, da mogu da izdrže neki ritam života bez problema, da im ne treba mnogo, da poštuju starije, da poštuju autoritete, opet oni ne daju na sebe, da pravičnost ne postoji, da pravda je jedno i da mi moramo da budemo moralni, etički, ispravni, ali da to ne treba da očekujemo za uzvrat od drugih. Eto, tih stvarima sam ih učio, pričajući duboko, pa pričajući ponekad i o svim tim ludostima. Meni je neverovatno dokle smo mi na planeti došli sa našim razumom ponekad. I ta deca nas sigurno gledaju kao luđaki. Ne znam, oni kažu, cigarete tako nisu zdrave. Što ih proizvodite i prodajete? Recimo, plastika. Plastične boce. Vi vidite da sad u kitovima nalaze, ne znam, 100 kila plastičnih materijala. Mora su prepune ostrva, ko Kanada veličine, plivaju od plastike. Da ne govorimo na Drina i oni kadrovi Memedovićevih emisija, a suze mi idu. I sad, zašto koristimo plastiku? A toliko je nezdrava, treba 1000 godina se razgradi. I zašto to koristimo? Ili mi s jedne strane imamo prostorije i objekte gde direktno uvlačimo ljude u bolesti zavisnosti. To su ove kladionice gde oni piju, puše, jer tako, piju i klade se. Znači, imamo tri bolesti zavisnosti u ovim našim kladionicama. U Las Vegasu ih ima više, tako, tamo se koristi droga, ima i prostitucija, jer tako, i zašto ide u Las Vegas? I mi s jedne strane, znači, ulažemo da ovima ljudima, u ljude načinimo zavisnim, onda ih lečimo sa nekim tabletama i psihoterapeuti. Vidite koje to licemerje trenutno vlada u svetu. Znači, teramo ljude da idu po kockarnicama, se kockaju, a onda šta? Onda kažemo, pa čekaj da ih lečimo. Jer vam to nešto... Da, čak je bilo i ovo, navodno, zatvaranje kladionica u blizini škole, jer su klinci odlazili u kladionice u osnovnoj školi i već krenu. Uposti, pa kakve škole i kladionice? Pa kakva kladionica? A zašto? Jer to valja ili ne valja za čoveka?
Ajde da ga uzmemo odmah na početku, to valja ili ne valja? Ne valja. Pa čekaj, što će onda? Da se objasni, ako ne valja. Zašto ta kladionica stoji uopšte tu? Da bi se neko navlačio na bolest zavisnosti od klađenja. I eto. I onda su deca zbunjena i onda... I onda kao on taj kladioničar što vodi, onda on počne da kao sponzoriše neki sport, pa sponzoriše ovo, sponzoriše, pa on je kao sada veliki baja i dobrotvor. Mislim, meni je neverovatno kako licemerije, kakvi paradoksi u svetu. Alkohol šteta, što? Ma izbacuj ga. Ma izbacuj ga. Pa šta treba da čekamo? Šta treba da čekamo? Eto, to mi je... Oružje, isto. Šta će oružje? Kao, pokupiti svo nelegalno oružje. Ma, ajde, molim. Pa normalno da pokupiti nelegalno. Ništa to ja ne razumem. Treba ilegalno oružje pokupiti. Pa ja to ne razumem. To je ilegalno. A čekaj, zašto ne kupite već ilegalno oružje? Zašto ne... Meni ništa to nije jasno. Ništa mi nije jasno. Kaže, sad ćemo mi da pokupimo ilegalno oružje. Pa kupi, prijemati, kako? Ne razumem. Pa kako onda deca da razumeju, kako da im objasnimo šta se dešava? Najbolje da ih pustimo onda da sami odluče šta je dobro, šta je loše, ne znam kako drugačije. Pa ne znam, mislim da će ovo ludilo koje ide, i brinem se za tu našu decu, ovo ludilo koje ide neće ići, ne ide na dobro. Ovde nema nikakve neke svetlosti koje, neću da mračim, ali ne ide ništa na dobro. Ne ide da ne mračim. Zato se ja ispremam da budem nezavistan na mom kosmaju. Da odete u prirodu i van sistema. To je naj... Pa jeste. Najbolja opcija. Pa jeste. Reci. Pa jeste. To je lep osjećaj taj slobode. Moram da vam kažem, kad samelje moje brašno od moj kukuruz i napravim proju i izvadim luk iz moje zemlje i jedem proju i luk. Pa meni je to lep osjećaj. Ti nikom ništa ne možeš. Ne može niko da vam uzme taj luk iz usta. Ne može. Pa ne. Da mi uzme luk iz usta, imamo i čak i vodu u svoju. Je li tako? Tako da... Odlično. Znači, kad nastupi kriza, znamo svi gde ćemo. Tako da negde vidim da se ljudi i udružuju, pa i roditelji vidim da ih treba da se udružuju u ta neka odbranu tih osnovnih, po meni, standarda života. Da, jednom ste pomenuli da ste vi hrišćanski otac. Šta to znači? Je li to ovo što smo sad pričali, da učite decu nekom moralu ili nešto je bilo u tom kontekstu? Pa nisam sigurno pomenuo da sam hrišćanski otac, nego da pokušavam da budem hrišćani. To sam mogu da kažem i to u zadnjih 10-15 godina, od kad pokušavam, umem i da kažem. Daleko od toga da čak sam i neki veliki vernik, stalno vidim te grehe u sebi, kod sebe. Imam puno prijatelja, sveštenika, sveštenih lica. Volim sa dobrim ljudima da se podružim, mislim da kod njih isto ima dobrih, predivnih ljudi, ima manje zanimljivih. Decu svakako da pokušavam da odgajam u nekom kreacionističkom smislu, u smislu vere. Pokušavam da im izgradim tu jednu veru u njima za dobrotu, za moral, za poštenje. Bog da je jedan. Pokušavam tu da im nešto, ali nikako nešto na silu. Kod mlađe ide lakše. Kod mlađe ide lakše, kod Isidore ide lakše. Ona voli da sluša te priče. Ja celu sam i Stari Zavet maltene prepričavao. I život Isusa Hrista sam i prepričavao. Tako da se ona tu interesovala i uvek me pitala, a vezano za te neke, da kažemo, momente vere naše divne, pravoslavne, a vezano za tu hipokriciju u svetu, pa nas dosta i lažu, jer tako, ima dosta tu i laži, ali dobro. No, to je jedan od načina da se, eto, dete usmeri na to da razlikuje dobro od lošeg, pošto ovo što smo malo čas pričali, prosto živimo u takvim vremenima da više ne znamo šta je dobro, šta je loše. Ne možemo sebi da objasnimo, a treba da prenesemo
to znanje i ta shvatanja na mlađe, na mlađe generacije. Na, to ste lepo rekli. To je jedina, je vrlo bitna stavka u vaspitavanju deteta, da se dete nauči da razlikuje dobro i loše. Ovo ste lepo rekli. Živimo u svetu polu virtuelno, polu nekim ovim. Ja stvarno ne mogu da razumem tu moju decu nekad kad one uče i nešto s tim mobilnim, ja ne mogu to da razumem, ja više, ali vidim da je to bolest zavisnosti, da kad ju uzmeš da je to već frka, što mene brine. Mislim da će se svet morati da resetuje, ponovo će doći na kosa tanka, uspravna debela, vidjet ćete ponovo, pa ovde kad bi nestalo struje, što bi ljudi radili? Ja gledam što bi ja radio, ja nemam pojma. Da nema Wi-Fi, nisam, nema interneta, to bi bio problem ozbiljan. Evo, da, nema da. Struje. Banke ne rade. Ne rade interneti. Što bi ljudi radili? A? Ne znam, ne želim da razmišljam o tome stvar. Pa kao na zemlji. Ne, klincima je dovoljno da im nestane internet. To je već dovoljna panika. Ovo sve. Nekako kad bi imali internet, ne veze što nema struje, ali eto. Samo da, internet da imaju, bude, da. Da, samo to, a onda nekako bi da onaj nema, telefon pa da zasvetli, pa će sve preko, da. Sad pretpostavljam da ova mlađa više zakačila taj, da kažem, tehnološki nemam pojma, toliko su iznad mog obrazovanja da ja ne mogu da procenim ko je na kom stepenu. Da, da, oni više znaju o tim tehničkim, da kažem, stvarima, tehnološkim. Ja mene drugo ne interesuje da pročitam e-mail, gitarski, šahovski program. Ja dalje ne koristim vesti nekad, i te vesti umeju da uzmu čoveka, pa nakon dva dana on počne bude zavisan od vesti kao nešto, od značaju nekom, da li će saznati šta je ovaj uradio vamo i šta je onaj tamo. Znači bolje ni ne počinjati onda. Ne počinjati šta? Tako. Pa da ne krećemo sa telefonima, sa tehnologijom, da ne ulazimo previše detaljno, nego onoliko koliko nam treba, mislim, eto tako, u granicama normalno. Dogod je ona tebi služi... Super, a ne ti njem, tako kad je. Počinješ da. Ti da služiš, onda ne valja, to čovjek mora da prepozna. Mislim, ja prepoznajem kod sebe, ja nisam samo kritičar, nego i samo kritičar. Ja prepoznajem kada krenem te sa vestima, pa vidim posle dva dana kako mi fali vesti, onda se namerno i onda ga bacim, pa, pa gledam da ga ne uzmem neko vreme. Baš, jer ume da bude... Vrlo neugodan taj osjećaj. I meni taj osjećaj neslobode, taj osjećaj ropstva, taj osjećaj zavezanosti, taj osjećaj baš neslobode mi ne prija. Volim kad sam slobodan. Volim kad sam slobodan, pa bez obzira... Tu dosta može da doprinese boravak u prirodi. Sad, pomenuli kako ste da Kosma i selo. Koliko ste deci preneli taj osjećaj prema pa prirodi, odlasku uopšte u... smo, neku sredinu koja nije gradska, bez asfalta. Tako pa kako vole, evo sad već, svako malo, pa ova starija pravi žurku u ovoj mojoj novoj kući, tamo ovoj drvenoj, sam divno napravio, pa još nisam izlakirao pot, pa ja kažem, može, ali samo moraju da se cipele izuju. I svako malo prave žurku, meni je drago, neka koriste, neka ih, lepo je. Lepo je što su i one povukle tu, da kažemo, crtu, vole, odrasli smo, imamo i ovde imamo dvorišta, odrasli su, da kažemo, u dvorištu napolju i sa životinjama, imamo mačku, psa nikako da uzmemo, jer pas nam je obaveza, inače bi voleli ova mlađa i ja bi voleli mnogo psa. A koliko bi ta mačka prihvatila psa sad? Pa malo bi je učili, morali bi da je učinu Lola. To je sad njen teren. Da, njen teren, teško bi, ali moralo bi da se navikti, što? Igore, nažalost, približili smo se kraju. Nije valjno. Evo već. Da, već? Još koji minut. Ovo baš smo već se lepo raspričali. Već mi signaliziraju. Jer mogu ja vas da zamolim da, sve eto, sad uputite još neku poruku za tate koji su ostali sami. Oni koji su, eto, kojima je žena preminula, nekima je, moramo da priznamo, i otišla. Prosto su se, dešava se da se tata bolje snađe nego mama, ima i tih slučajeva. Ali verovatno su i oni u nekom strahu, panici. Eto, prolaze, pretpostavljam, kroz slična razmišljanja i emocije kroz koje ste i vi prošli u onom prvom periodu, kako ću sad, kako ću kasnije.
naročito ako su ženska deca, ovaj... Pa eto, možda da im date malo snage da ih ohrabrite. Glavu gore, glavu gore, da. Glavu gore, deca su najbitnija u tom trenutku, znači opet da bi čovjek morao da, mogao da se posveti deci na ispravan način, on mora i sebe prvo da neguje, znači glavu gore, dobre misli, mora čovjek da se bavi sobom, također, znači, pored tog nekog radnog vremena kojim obezbeđuje neku surovu finansijsku egzistenciju, mora da ima i sa sebe neki određeno vreme da bi bio zadovoljan, da bi deci bio zadovoljan, da bi mogao da postigne fizički, psihofizički to što treba ići u korak sa decom. Svaki sekund proveden sa detetom je godina, po meni kasnije može se meri sekund u godinama u benefitu. I ne, neka ne napušta decu, neka samo gleda, neka nek ide borba. I kad pomisli da je očaj, da je došao neki, da mu kažemo kraj, iznemogao, nek zna da to daleko od kraja i da uvek ima više, da se uvek ima snage za... Pogotovo za decu i da sigurno Bog mu nije dao neki zadatak koji on ne može da ispuni, već onaj koji može, pa samim tim nek se i u skladu sa tim i ponaša. Ne treba da se uopšte ustručavaju od traženja i stručnije pomoći od pedagoga, psihologa. Ja znam da sam par puta i ja zvao, pa ne imao sam dileme, pa sam zvao moju divnu Milijanu, pa pitam neke stvari, mi smo se i viđali, nekad je dovoljno i preko telefona, da samo znam u kom pravcu da razmišljam kad se desi. Mislim da je vrlo bitno da se i roditelji konsultuju povremeno sa pedagozima, jer od tih silnih obaveza, vrteške, centrifuge koju život nosi, neka čovjek ume da i zaboravi neke stvari, da ispusti, da očigledne, a čovjek ih prenebregne, nekako pređe preko tih, da kažemo, očiglednih pokazatelja na koje je morao da reaguje, a mislim da je za te, da kažem, kompleksnije i za neke temeljnije odluke dobro da se roditelj malo konsultuje. Bio sam stalno u kontaktu sa učiteljicom, stvarno, ja, dobra je bila učiteljica, onako da kažem, imala je uho. Bio sam stalno, da kažem, pogotovo u tom prvom periodu, prvih 4-5 godina, u kontaktu sa učiteljicama i tim razrednim starešinama, ovi starije. Gore glavu, deca su nam sve. I nemojte da se stručavate od neke stručne pomoći. Nije loše da se malo pročita neka literatura za roditelje. Znam koliko puta su mi pomogle te teoretske naobrazbe koje sam ih imao ili na neki način prepoznavao. Baš... Nije sramota pitati ni tražiti pomoć. Svakako, to svakako. Svakako. Da. Igore, mnogo vam hvala što ste bili u mom Hvala vama, bilo je bilo prijatno. Bilo je čast slušati vas i eto što vam kažem. Glavu gore, kao što i vi kažete, i dalje. Hvala i vama što ste bili sa nama i ćao svima. Mama!